Dobro jutro svim našim gledocima. Nalazimo se na omladinskom stadionu. On je najlepši kada je ovde mnogo dece, mnogo sportista. Lepo si ti rekla, letnja škola sporta, gimnazijalac, naš košarkaški klub bio izuzetno aktivan. Još dve nedelje pa će deca ponovo u školske klupe, ali iskorišćen je svaki trenutak da se to trenira ovog leta, pa ćemo u aktivnostima i te škole košarke, ali i mlađe kategorije prvog tima ovog jutra razgovarati sa Vladicom Ranđelovim. Vladice, dobro jutro i hvala što govoriš za televiziju Pirot. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Malo ćemo ometati trening, ali neće to dugo trajati. Zaista prelepa slika. U okviru letnje škole ste, eto, bili aktivni, škola ženske košarke, koliko ste zadovoljni, nadamo se da će neki od tih polaznici nastaviti da treniraju. Pa tako, u okviru letnje škole sporta, ženski košarkaški klub Gimnazijalac organizuje ovu letnju, besplatnu letnju školu košarke, ženske košarke. Program ove letnje škole je trajao od 8. jula, smo krenuli sa radom, evo i danas traje još, trebalo je da se završi 9. avgusta, međutim, devojčice su izrazile želju da nastave da treniraju, onda smo je produžili do kraja letnjeg školskog raspusta. Treninzi su bili ponedeljkom, sredom i petkom u terminu od 8.30 na ovom prelepom objektu ovde na omladinskom stadionu. Program je u potpunosti realizovan, svaki trening smo odradili onako kako smo zamislili. Cilj ovog programa je da deca, znači, tokom raspusta na organizovan način kvalitetno i radno provode svoje vreme na raspustu, a neki sekundarni neki cilj je bio da nakon završetka ove letnje škole da devojke zavole košarku i da nastave da se bave sa ovim prelepim sportom. Zaista ste vredni, tu pohvale za sve ljude u klubu, one mlađe, vidim ovde neke kadetkinje koje, eto, kao demonstratori ovde i pomažu vama, pripremate se za kadetsku ligu, to je prva aktivnost kluba ovog leta. Pa tako, ova škola je 2005. godište i mlađe devojčice, tako da tu su različiti uzrasti, znači najmlađa devojčica je 2010. godište Jana, ostale su, znači, 2005. i mlađe, veliki broj su 2006. 2007. i 2008. godište devojčice. Naravno, kao što ste rekli sad, prva aktivnost koja nam neka zvanična sledi je kvalifikacija za jedinstvenu kadetsku ligu. Ona će se održati, trebalo bi, treća nedelja u septembru. Trenutno su prijavljene četiri ekipe, Student iz Niša, Svrljig i Aktavis iz Leskovca i naravno mi kao četvrta ekipa. Pobednik te kvalifikacije izborit će plasman u jedinstvenu kadetsku ligu, što je meni neki potajna želja i potajni cilj koji imam. Talentovanih devojčica ima, vaše dve kadetkinje su bile u pionirke da, u Karatašu, kako se to zove, razvojni kamp košarkaškog saveza? Pa, tokom cele godine održavaju se regionalni treninzi, nakon toga savezni treninzi i onda devojčice koje prođu na tih šest treninga pozvane su na razvojno-trenožno centru u okviru Košarkaškog saveza Srbije. Sektor je naravno ženska košarka, najbolje 30 devojčice za 2005. godište i 2006. godište. Imali smo ove godine čast da su dve devojčice predstavljale naš klub. To je Bratislava Ignjatović 2005. godište i Vera Đorđević koja je danas sa nama na treningu 2006. godište. To je vrlo bitno za njih, zato što su tamo tokom tih 10 dana se radi dosta dobro, reprezentativni su treneri i to je neka prvi uvod u reprezentaciju i neke dalje za dalje neke akcije koje su pred njima. Ono zbog čega uvek ističem na ženski košarkaški klub Gimnazijalac je to što praktično nemate letnju pauzu, naravno, one baš seniorke, najstarije dobiju mali odmor, ali sve one mlađe rade, vredno se pripremaju za novu sezonu, tako je bilo i ovog leta. Pa i jeste, ja generalno, pauza je kada odu na more, kada odu kod bake, kod deke, samo se jave
и то е нека пауза. Ја генерално држим током целог лета тренинге, не престам са радом, наравно усманјеном обиму, не толико свакодневно, али 3-4 пута неделно. Ове године су јуниорско-кадетска екипа је тренирала током јуна и јула, наравно ево сад и августа у хали Кеј, а док смо са млађим категоријама били овде на омладинском стадиону. I da se dotaknemo nove sezone, ono što je meni drago, seniorska ekipa praktično ostaje na okupu, bit će tu priključene neke od, kažem, tih talentovanih mlađih igračica, ali kada kreće onako priprema za sezonu i kada kreće ta takmičarska sezona? Pa moramo da se podsjetimo na prošle sezone u ovom periodu, znači velike promjene smo doživjeli u svom sastavu. Neke devojčice su upisale studije u Beogradu, nastavile tamo školovanje, neke devojčice su prešle u Niškom studentu. Nakon te neke stvari koje su normalne, koje neki sled događaja koji je i očekivan bio, krenuli smo u novoj sezoni sa ekipom dosta podmlađenom u odnosu na prethodnih godina. Ono što me raduje je da je ta ekipa od prošle godine cela na okupu i ove, s tim što smo, naravno, kao što ste rekli, dodali neke talentovane devojčice iz ove pionirske grupe koje su sad već kadetkinje i već mogu da konkurišu za seniorsku ekipu. Mislim da ćemo ove godine biti dosta bolje, jer smo za jednu godinu i stari i iskusni, naravno i jači, tako da vidjet ćemo. Liga trebalo bi da krene za seniorke početkom oktobra. Mi već radimo, priključili su se i već početkom avgusta i ove starije, Marković, Mančić i Marinković, tako da već to sad izgleda kako treba i radimo, tako da vidjet ćemo šta će to biti na kraju. Tako je, svaka čast, Biljo. Eto, ovo je u najkraćem bio raport s omladinskog stadiona. Vladica Ranđelović će se priključiti devojčicama, da ne ometamo više ovaj trening. Ja kažem, prelepa slika, zaista ovaj omladinski stadion izgleda moćno kada su tu deca i mladi sportisti, u blizini i park gimnazije za rekreativce, lepa hladovina tamo. Ko voli da šeta, možda da trči po onoj maloj trim stazi, može i u tome da uživa. I eto, ako je neko slobodan ovih dana, ujutru je najlepše, kada nije toliko vruće, treba iskoristiti sve ovo za rekreaciju. Toliko za ovo jutro sa omladinskog stadiona.